žena jednostavno je sistematski uništavana od strane idiota, to tako mogu da kažem. Znači evo, na primer, kaže, kaže, dobar dan, izvinite što vam dosađujem, imate u Messengeru neke slike, opet izbila svađa kada sam vas zvala, opet me tere napolje, misle da je privatna zgrada, ovo njihova. Reku, kad mogu vas pozovem, kaže, sad ću ja da izađem napolje, pozvat ću vas ja, obaveštavaju dalje da znate kada budete došli. Znači oni obavestili su i za nas su isto. I za njih, i za njih, i za mene su obavestili da dolazimo i odmah su poslali jake policijske snage. I onda posle toga ja rekao, stižem za 10 minuta, znači spremio sam se brzinski i došao do nje. I ona me međuvremenu pustila pola, kaže, obavestili su me, ne znam koga, neće vas pustiti, policija na telefonima i napolje, obavestili su nekoga, vodite računa, Bojane, policija hoće da me privede, molim vas, pomurite, požurite. Znači, evo, vidite to. Znači, ja sam, znači, seo, brzo sam došao tamo, parkirao sam se s prestanice, počeo da snimam. Vesna, stani, Vesna, stani te ovdje, nije problem. Da radimo u muku, gde ću da bežimo, žene te plaćate, ja? Baca žena, bre. Ova žena, žena, nisam muškara. Pa žene, joj koleginice, ovo nema gdje. Svaba sramota i kuka za vas. Kuka da vaša nije moja. Nemoj, sad, da, da, da. Ne, samo polako, polako, polako. Znam zašto sam rekao, nema veze. Samo polako, sve ćemo da pribeležimo, dogovorili smo se. Smireno, neka rade svoje, neka krši, mi ćemo da dokumentujemo. Šta? Treba doći u zgradu, u zgradu. Ne, hoći u zgradu zato što ne možemo da snimamo, zato je to što se. Recite mi, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Daćete mi vašu ličnu kartu. Neću vam dati ličnu kartu, nemate osnovu i tražite ličnu kartu. Nemate osnovu. Nalazite se na bezbednostno interesantno mesto gdje je... Bezbednostno interesantno mesto je javna površina gdje se uzimaju dokumenti. Ne, neću se raspravim uopšte. Neću se raspravim, hapsite mi, to je to. I završena priča. Imam ličnu kartu, pokazat ću vam na uvid da imam ličnu kartu, neću vam dati. Pokazat ću vam na uvid, ali nećete dobiti u ruke jer nemate osnovu. Nije problem za toliko. Pre svega, ja imam pravo da budem ovdje, znači imam novinarsku legitimaciju. I te kako znači to, zato što možete dobiti krivičnu prijavu ako lice koje obavlja svoju dužnost kao novinar ometate u dužnosti. Znači, te kako ćete dobiti krivičnu prijavu, svi koliko vas imam. Neću se raspraviti uopšte, bate s vama. Ja sam rekao svoje, ja imam ličnu kartu. Neću vam dati, daću na uvid, ali vam neću dati u ruke. I to da znate, to da vam bude jasno svima vama, nema lične karte, nema zapisivanja i to je to. Ja sam došao ovdje da, evo je lična karta, i ovo moje... Ne, ne može. Uzmite, evo, ako smatrate da imate osnovu, uzmite je sami. Završena priča. Ja nisam kriminalac, ja sam ratovala na Kosovo. 27 godina rada... Vas ovdje ima četvoro, petoro, došli ste ovdje zbog žene koja priča, koja je iznela mobbing na poslu. Vi ste došli da je hapsite, sve će to biti pribeleženo. Završena priča, svi gledajte ovdje šta se dešava, sad će doći još novinara, sad će se čuti kako je frka ovdje u Jermontovi, kako se ne radi, kako vršite represiju na ženu već 11 godina. I svi će to znati. E, zato smo ovdje. Hapsite slobodno, evo ja sam ovdje, hapsite me. Svako ko bude u radiju dobit će krivičnu prijavu. Ja vam to kažem. A vi dobro znate ko sam ja. Ja se ne zajebavam. Hapsite. Vi, smirano, samo moment. Ne, smirano. Lepo sam vam rekao. Iva vam je rekao. Čekate da se desi nešto da bismo imali osnovu za krivičnu prijavu. Ništa. Smireno, staloženo, to je to. Ako njima treba da dođe narod ispred Jermontove da vidi šta rade, dovešćemo. Nije problem. E tako. Vi radite, ja ću da stojim sa strane i to je to. Nek vas hapse, odlično. I to je to. Izvolite. Ne, ne može. Priveden jeste. Sam priveden, odlično. Samo moment jedan. Gledajte sad ovdje. Da, šta? Telefon. Ne, neću da ostavim telefon uopšte. Vi mene privodite, znači, nemate osnova za privođenje. Nemate osnova za privođenje. Nemate osnova za privođenje. Pokazao sam da imam ličnu kartu, nemate osnova za privođenje. Zahte, ono što je službeno lica, niste dali ličnu kartu. Samo me, prvo, pustite me da se objasnimo. Pustite me da se objasnimo. Gospodine, da zahte, ono što je službeno lica, niste dali ličnu kartu. Slušajte me, ja sam pokazao ličnu kartu. Vi niste kolega, bre, kakav ste vi kolega? Ne, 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 Vesna, molim vas, molim vas, Vesna, smirano, smirano. Slušajte me ovako. Ja sam pokazao ličnu kartu. Kome? Pokazao sam njemu. Na uvid. Nema osnova. Ja moram da utvrdim ko ste vi, šta ste. Ja sam Bojan Savić, znate vi dobro ko sam ja. Još jedna stvar, da vam objasnim. Samo moment. Da vam objasnim jednu stvar. Ne može, nije, ne radite.
službeno lice ima prava da od građana traži lična dokumenta, ali isto tako mora postoji osnov. Ne možete vi tražiti od novinara ličnu kartu zato što snima događaj. Ja snimam događaj, ja sam sada na službenom zadatku, kao što ste vi na službenom zadatku. Vi, ja sam vama dao... Vi mene ometate u vršenju službe. Kako vas ometam? Snimanjem. Snimanjem? Mašite rukama. Ne, mašim rukama? Da. To je ometanje. Tako je. To je vama ometanje. Ometate. Dobro, odlično. Odlično, znači kako se zove, ja ću vama da kažem jednu stvar. Kako se, Đurđević, je li tako? Dobro, Đurđević, zapamtit ću i to. Budete li mi oduzeli telefon, krivična prijava za ovo što... Evo, izvolite ličnu kartu. Hvala. Sad ću snimiti to da ste uzeli, znači bez osnovi, za to ćete dobiti isto krivičnu prijavu i to je to. E, i sad ćete vidjeti kako će proći ovo. Ja sam rekao vama svima, vi ćete sigrati samo par sati, ja ću narednih godinu dana. I jače. Već imam inspektora koga gonim, već imam još jednog načelnika policije u Novom Sadu, sad ću da pređem na Beograd. Pa ćete vidjeti kako to izgleda. Da vi niste zakon vaš kakav je, nego zakon onakav kakav treba bude narodni. Dođe bre i u stanicu, šta je sporo? Možda se dođe u stanicu? Šta? Hvala Bogu, možda u stanicu? Vesna, Vesna! Vesna, samo pola, Vesna! Vesna, nemojte pružati otpor, Vesna! Vesna, nemojte pružati otpor, Vesna, nemojte pružati otpor, uzmite dokumenta, dajte samo dokument kada vam budu dali za privođenje, da imamo osnov za krivičnu prijavu. Nemojte se otimati. Daće vam oni kada budu završili postupanje, taj dokument će biti dokaz da se vrši represija. Samo nemojte da se otimate, daćete im osnova da postupaju još više prema vama krivično. Neka vam daju dokument, idemo posle kod Ivana, advokata, ko što dogovorili, krećemo krivične prijave. Pamet u glavu, smireno, svi će oni biti procesuirani ovde. Vesna, smirite se. Smirite se i uzmite dokument kad vam budu dali. E, evo ovako, znači, dragi građani, radi policija, kada je žena, kada iznese da se nešto ne radi kako treba u MUP-u, dvoje vozila i koliko dolazi policajca da hapsi ženu koja iznosi na istinu, znači šta se dešava u ovoj zgradi ovdje. Kada treba da se otima od narode, kad se treba da se pišu kazne, za to su ažurni, a isto su ažurni kad treba da se spreči, da se otkrije tako nešto. Meni su uzeli ličnu kartu bez osnova, za to će gospodin Đurđević da dobije krivičnu prijavu, lično ću ja da mu podnesem to, znači i to tužilaštvo, a ne ovaj, na rad policije, tako da neće moći da utiču na to. Još je teo da me hapsi, vata me za ruku, znači primenjuje fizičku silu, to je zloupotreba službenog položaja, za to će dobiti dve krivične prijave, u stvari sad kad malo bolje razmislim. Samo molim vas da se vidi lepo prezime broj. Đurđević 13... A ne da se lepo vidi, ne, to pojete da mi nabadamo. Vi ste postupali prema mene, Spalević 10, 46... Tako je. Može to i pošto su se oni vama legitimisali, dužni ste vi. Šta? Zašto? Vezano za ovo sad. Ne, čovjek je teo da me uhapsi zato što nije imao osnova. Ja mu kažem, nemate osnova, on kaže, vrate, sad ću vas uhapsiti. I dao sam mu ličnu kartu. Jer hoću da pokažem, znači, kakva represija se ovde vrši, znači, i to je to. Pa na, evo, daj, slobodno. Da je istekla lična karta, eto, sve no, imam ličnu kartu. Nemam novca, ovaj Vučić me je satrao da nemam novca ni ličnu kartu. Evo. Ja vi šta se dešava, znači žena, jel radite, znači ono uđe? Da, dajte vamo, daj vamo samo. Pa nema, ne, ima samo Otašević i to je to. Evo ovako, znači evo sad se vidjeli, znači mene žena jutro zvala, poslala mi je slike, kaže pogledajte šta rade. Prvo, znači slikala je policajci koji ulaze preko reda i uzimaju predmete, završavaju preko reda. Onda je slikala kolegu koji se smeje u lice i to rade svi gore, znači prave budalom, prave da je luda, evo žena je izgubila živce, ja kažem da se smiri, ona znači ne može da se smiri, jednostavno čovjek koji je u pravu, a na kom se vrši represija, tako se ponaša. Znači, gubi živce.
E, to ne sam se, ja sam već nju povezao sa mojim advokatom, već smo se dogovorili. Za sada nema osnova zašto se mobing teško dokazuje, to je problem. Ali čekamo prvi dokument koji će dokazati mobing i onda ćemo, znači, to donati. Kaže. Gospodine, izvršili ste prekršaj krivično delo, jer u prisustvu trećeg lica čitate na glas moj matični broj. Da. Evo, imamo lice ovde. Zna, ali ga baš briga ono. Ovaj, gde staviš? U prisustvu trećeg lica čitam moj na glas matični broj. To je prekršaj krivično delo. Jer vi znate šta će se desiti sad kad bude sve se završilo? Mislite da ste vi onako u zaštiti, znači, svog šefa, a vidjet ćete šta će se desiti kad vas bude napustio posle krivičnih prijava. Da, izvolite. Bićete privedeni u policijsku stanicu, možda za ometanje u vašoj službi lica. Ja nisam ometao, znači to je, znači... Dobro, to vi dokažete na sudu. Rekite, a jel da, jel tako, znači tako radi policija, tako je. Tako je. Dobro. Ugasite mobing, da nemo bićete privedeni. Biće privedeni, jel tako? Tako. Bez osnova. Vi to možete da uradite, jel tako? Šta je bio osnov? Kažite mi osnov. Osnov ometanje, ovlašnjeno službe. Kako sam ja vas ometao? Tako što sam vam pokazao ličnu kartu, vi nemate osnov da mi tražite ličnu kartu. Tako što ste sve vreme ometali policijske službenike u sprovođenju službene radnje. Kako sam ometao? Objasnite mi operaciju i dajte mi dokaz. Jer imate kamere? Nemate. Imate ovde kameru, stoji. O, u redu, dajte mi kako sam ja to ometao, svi što sam došao da snimim. Vi ste privedeni. A zašto? To što sam vam rekao. Ne možete vi me kažete da biste privedeni, to nije osnov. Nemojte da vičete, gospodine. Neću da vičem, ja vam kažem, ne možete me privoditi tek tako. Ne možete. Jel, ako... Vi ćete biti privedeni. Kako god, jel tako? God. Odlično. Đurđeviću, otkinut ću vas od krivičnih prijava. Jel vam jasno to? Tako je. Da, je odlično. Vi sad mislite da ste vi u zaštiti načelnika. Izvolite. E, hvala puno. Samo vam kažem ovo. Vi sad mislite da ste u zaštiti načelnika. Za 6 mjeseci do 8, kad počne proces, vidjet ćete da niste patiće od 100 tetrapaka. Izvolite. Jel vam jasno to? Jel vam jasno? Izvolite. E, hvala. Ugasio sam, nećete mi oduzeti telefon, znači imam pravo sa novine, imam dokumentaciju i to je to. Snimi, znači ovo, obavestite javnost, znači idemo u Voždovac i to je to, znači vidjet ćete sad šta se desi, znači smo došli da snimimo, znači ženu koja je... Od... Idemo mi ispred Voždovca. Aj, aj. Zvaćemo Srbin Info. Evo, okej. Hvala. Prodani, oni su njihovi ljudi, vi niste. A sad ću vam kažem, im trebaju nam dokaze. Ja sam još Srpka, ja sam Srpka. Tamo su vi smirite. Ja sam Srpka, ja sam Srpka. Smirite se, molim, smirite se. Smirite se. Oni to i hoće. Kako mi je Srpka? Oni to i hoće da... Ja sam Srpka. Dobro, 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 dobro. Dobro je, vesno, smirite se, molim. Smirite se, oni to i hoće. Pa ne smiju, zato što... Pa ne smiju, uopće žena da kasi. Vesna, molim vas. Da ti im da. Molim vas, smirite se. Dobro. Molim vas. Ja sam ovdje uključen isto zbog vas. Dobro. Ajde me poslušajte bar. Ne možemo im olakšavati posao, što onda im otežavamo. Odradite sve što treba, idu krivične prijave, smo se dogovorili uredno. Pa joj, ja ne bi radila. Pa ti nema mi sam to. A, to je sve drugo. Ti šiftare tamo ubijaju Srbe. Da vas ne gramine, vas ne na poslu i to je to. Ako kaže da ste vidjeli, da ste vređali službeno zist i kaže gotovo nisam da te vređala i ako sam podigao glas, izvinjava se zato što sam ekspulsirao na sve ovo. Zato vam kažem samo polako, sve što rado mi super sad. Ovo je sad ekspulsirao. Razumete, sad imamo pisane i dokad da vas možete ti reći. Što sam nekako što je ono, ne znam mi razumio. Kad on napiše i kaže, mislim to Ivan, znači, Sivić Vesa.
Zašto? Pa ne znam da mu pričaju nešto. E onda mi krećemo da će krivicu krivu, onda se dokaže da nije. E onda onaj ko je hapšen ide krivicu krivu protiv načelnice te Babovićke. Protiv tog načelnika što je naredio to sve, protiv onog malog što gumi tamo šerifa, sve ćemo mi, ali to će mi kraj. Ali moramo sad da uđemo prvo sveće. A što ćete dobiti? Ništa, sad ćete dobiti znači, onog zapisnik zato što ste privedeni i to i uz prekršenu ili prijavu ili će biti poslati znači, za sud. Znači, na primjer, možete si da bude prekršao metanje. Ma ja nisam ubila, nisam nekako. Ne bitno, to je njihov vidjer agresija. Ali to je dokaz, znači, šta se dešava. Evo, meni ovaj debeli kaže, baš mu briga ti posle dokazane sudu. Znači, on misle da je on šerif. Razumete se, i mogu je ovdje, evo sad se ja uhapšem, i to je sad treba da dokazuje, to je njihova represija, ali mi ćemo mi sve posle na kraju da radimo. Gupi se izvući da će tako. Evo. Razvoj. Šerif misli da je na... Kako? Da se osjeti za ovo. Mali putem, mali ovo gradu. Jel da? Pa ćemo se naći znači ovako, jeli bez uniforme, da? Pa ćemo, pa ako je mali grad, ćemo bez uniforme. Šta ti znaš to, pretiš šta? Ne pretiš, vi meni pretiš, mali grad, šta to znači od službenog lica mali grad? Šta znači da se nađe bez uniforme, da? To što ste vi meni rekli, znači, možemo pijemo kafu, ajde. Ajde, vidimo da ćete pijemo kafu. Vi meni kažete mali grad, a šta to znači mali grad? Možda to baš ću da kažem, znači u krivičnoj prijavi meni policajac rekao da ću sam bio priveden mali grad. Ja mogu da kažem sva što ste rekao. Vidjet ćete kako će to, ja imam snimak, znači uživo kao dokaz šta se dešava. A to što vi mislite da ste vi sad u prednosti, pa vidjet ćete kad budu krenuli krivičnoj prijavi. To je isto mislio Miloš da neko, isto mislio Željko Dimitrić koji je radio za vas, pa će svi da završe zatvor. Da, svi su zatvor. Nisu još, ali bit će. Pa vidjet ćete, samo svi smijete, znači nije nikakav problem. Ja ću vam objasniti to, ali za godinu dve. Za godinu dve ja ću biti živ i smijeću se i to je to. Ali još jedan mandat, 5 godina za posljednje. Šta? Za mandat? Koji mandat? Čiji mandat? Ovo je vlasti. Ovo je vlasti? A znači vi ste pripadate vlasti? Čekaj sad, fokusiraj se tamo, znači zoomiraj i to je to sad, bez priče, zato što pretpostavljamo da je to sad neka varijanta. E sad, nemojte da nas držite za reč, možda samo imamo osnovanu sumnju, ali koje god da je lice, zašto bi se baš hitna pomoć? Jeste? Jeste, Vesna Vasiljević. Eto, ženi pozilo Zlikovci, sve vam idem da vam idem. Ja ne mogu da verujem, ljudi. Ali dobro je da je na nogama, hvala Bogu. Ja ne mogu da verujem, znači ne bi je vodila džabe ovaj hitna pomoć. Da. Znači ona je čak u prisustvu kolega, znači aktivni pripadnik MUP-a, ona je bukvalno u prisustvu kolega iz policije u hitnoj pomoći. Tako da imao sam dobar instinkt, kao i uvek, da se o njoj radi. Vidite kako koordinisano država, znači šta je bilo problem da se baš tamo gde je stojala ovde hitna pomoć, da su je doveli do ovde, nego oni se plaše ove kamere zato što rade protiv zakonite radnje. Šta je bio problem da gospođa Vesna Vasiljević, hvala Bogu na nogama je, da se pomeri ovde je bila hitna pomoć neki desetak 15 metara, nego da bi se izbjegla medijalizacija i to je to. Eto šta radi. Strašno. Znači, delite ljudi ovu bruku i sramotu. Šta drugo da kažem?